nemoš da ga izvadiš. Pa što ne možeš da izvadiš? Pa ko ću, kovaču. Nisam tela da se nerviram pre dolaska ovde, ali to... A od kada ti je trn? Od juče. A pa dobro. Mislim da. Sapra što god... Smeta ove štrmba? Pa. Možda nas imaš iz leđa? Moj mali naprijed iz leđa, ajde. Ajde. O, sad ću ga zamoliti. Ali smo mi napravili ono što se dorazimo tebi. Mislim, to je to, ali nije znam. Je li ima šanse da jedan minut samo snimimo neki zvuk da ne turirate? Hvala vam puno. Dobrodošli u četvrtu epizodu serijala Bašta 10, gde pričamo o nagrađenim filmovima na prethodnim izdanjima Bašta Festa. Danas pričamo o filmu Sve kako treba, koji je bio 2021. na Bašta Festu. I danas su sa nama tu reditelj Nikola Stojanović i scenaristkinja Nađa Petrović. Ovaj film je dobio specijalnu nagradu za scenario, to jest Nađa je dobila specijalnu nagradu za scenario, a glumice Jelena Stupljanin i Anita Ognjanović su podelile nagradu za najbolju žensku ulogu. Ćao, ljudi! Ćao! Kako ste? Sjajno. Odlično. Gde se nalazimo? Nalazimo se u Zemunu, blizu Prvomajske ulice, blizu moje zgrade. Ovde je jedan kadar iz filma snimljen. Tako da, eto, tu smo. Većina lokacija nije dostupna, snimili smo nadje među se pola filma, tako to malo nezgodno. Stanovi, to. Jednom uđeš i ne vraćaš se. I... Da, moje dvorište koje trenutno ne izgleda apsolutno kao što izgleda u filmu, tako da smo za tu Zemunu. Da, možda da nam dodaš jednu sliku tvojeg dvorišta? Ovdje sad ide, evo ovako, ovdje ću da ubacim kogu. Da, ovdje će se pojaviti. Da, da. Kad ste snimali? Snimali smo... Pred dve godine? 2019. Da. Da, na leto. Na leto, da, 2019. Na jedno jako čudno leto zapravo. To je bila korona, jel? Nije. Ne, nije. To je bilo pre korona. Da. Aha. Tamo pre korona. I onda smo onda film zaglavio u ono, korona vremenu. Pa smo malo čekali da prođe. Kako su svi festivali bili ono i sve to. Da, da, da. Pa da, i nekako je taj film i manje išao onda po festivalima, zato što je bio na online festivalima pa, u stvari. I to. Ali zapravo je imao, mislim, i festivalski život i nagrade i sve. Jeste. Nije da... Imao je, ali dosta bilo online. Možda da, pola festivala bi online zapravo. Nekako onda mi nismo mogli to da doživimo, jeste on išao, ali mi... Nigde nismo išli s tim filmom skoro, sem kod vas, realno. Stvarno? Pa ja mislim da mi kao da smo putovali, da smo samo kod vas išli. Samo i najlepše, tako da je okej. Okay. Pa da, da, uspešno, da. Da. A kako je počela ta inicijalna ideja? To je bio tvoj diplomski ili master? Nijedno, to je ništa. Znači treća godina, drugi film, drugi semestar treće godine. Stvarno? Da, da. Ajde ti, da, ti si više da. Pa u suštini nekako je započelo zato što stalno po tim festivalima smo gledali neke filmove o majkama i čerkama. Mislim, nije ih bilo mnogo, ali uvek kada bude ja se rasplačem jako intenzivno. I onda sam shvatila da u stvari tu nešto ima, što čačka. I onda sam rekla Nikoli, moramo da napravimo o majke i čerke nešto. I onda smo krenuli zapravo od toga i mislim da... Ne znam, mislim da smo napravili na kraju taj neki film koji bi možda da neko drugi napravio plakala, a ovako
nisam baš. Lako mogu da plačem što smo se mučili. Da, zapravo je tema, nekako bavite se temom odrastanja i kao i u prvom filmu, i u drugom i u trećem, ali ovdje je malo specifičnije zapravo odrastanje, jer se dešava odrastanje i, da, i čerke, ali i majke. Mi smo baš pričali sad, drugu epizodu smo snimali sa Jelenom Gavrilović i Anom Mandić i pričali o Jeleninom filmu. Sad, evo, bukvalno isto stvar radim, sve više stvari koje dolaze, koje isto priča majka, ćerka i baš smo dosta nekako pričali o tom odnosu. Ja sad, kao hoću da nađem link za film, baš, da ga pogledam opet i bukvalno kucam sve više stvari koje dolaze. I kao, ne, nije to taj film, razumiješ, što je bilo pre dva dana. Ali zapravo nekako isto smo odatle počeli od tog, te neke čudne ranjivosti koju imaju ćerke i majke. Baš je nekako to užasno jedan osetljiv odnos. Jeste, i mislim da smo tu napravili jedan iskorak zato što smo se u stvari krenuli da se bavimo odraslom ženom. Pošto sve ostale su bile klinke ili mladi, a ovo je nekako ipak iz njene vizure, iako su njih dve glavne obe, ipak je ovde iz majčinskog nekako, iz majčinskog koje smo probali da napravimo da u stvari ona prvenstveno žena, tek onda majka i onda na kraju u stvari da je njihova konekcija u tome što jedna drugu počinju da posmatraju kao osobe i otvaraju se u tom smislu jedna prema drugoj. Tako da mislim da je to u stvari kao key našeg tog odnosa. Ne znam što mi A kako ste izabrali taj u stvari neki milje koji je užasno autentičan i zanimljiv jer nekako nisu to sad junakinje, neke beogradske junakinje koje najčešće srećemo, nego je užasno zanimljivo koliko se one zapravo osjećaju nesnađeno u tom društvu i sistemu. Nekako su obe su neki outsideri, a s druge strane su obe predivne. A uopšte ti ne možeš da razumeš kako je moguće da toliko nekako nisu uklopljene u sredinu. Tako mi se bar čini. I kao da imaju neku potrebu samo da negde odu, a to je nemoguće. Pa ne znam, došao je dosta rano u procesu taj bazen i kao cijela ta priča s tim bazenom na naduvavanje i kao da je to neka totalno obična stvar svakodnevna koja nema neko značenje veliko, ali da njima to nešto mnogo znači stvari kao i njoj za taj rođendan i sve to, da je to njima neka vrsta bega iz te realnosti. A taj milje smo odabrali nekako, kad kreneš da biraš lokacije, nekako smo došli do toga. Mislim, kao i sa svakim filmom, mislim da to dosta utiče na to ko su ti likovi, lokacije, prostori u kojima su smešteni. I to je ovde, jel, i slična periferija ovde oko Zemuna. I onda smo odatle krenuli pa tražili dalje. Ta Ada Međica isto, što je ono kao meni najjače letnje bleje u Beogradu, isto ne izgleda sad nešto, kako kažem. Da. Mislim, lepo je, ali kao, zavisi kako koji splav. Ima neki koji izgledaju malo, i još kad je prljava reka, to izgleda sve dosta onako, ne baš jajno. Tako... Ali tebi opet taj njihov odlazak deluje kao da su otišle. Pa da, njima je to, pa da, da. Da, njima je to, da. Tako da ne znam, mislim da je dosta do toga i inspirisano dosta nekih ljudi koje znamo iz života i nekih situacija. I... Da, to sam htio da pitam, da li imate to neke ljude iz svojih života koje sad kao prebacujete na platno, lokacije, prostore gde snimate? Pa lokacije su ono, uvek bile vrlo nekako lične, mislim, meni je, u svakom filmu ima dosta da smo snimali u mom kraju ili u mom stanu ili kod Nađe u stanu ili kao, znam, mislim da je to u Penjskoj skeli što je nađeno, ono, ne znam, to možeš ti da kažeš više o tome, a likovi uvek su inspirisani nekih ljudi iz života, sad, uglavnom je to ono, spojiš dve, tri osobe, pa još plus na dogradiš i tako dalje, ali uvek nam je baza, kao krenemo iz života, pa onda nadograđuješ dalje. A sve te sobi, sve te prostorije su nekako dosta skučene i nekako dodaju neku dodatnu atmosferu njihovih nekih ličnih, ono, da kažem, mentalnih tih skučenosti. Tako da mi je to dosta zanimljivo da se nekako vidi, vrlo je karakteristično za vaše filmove, da se vide ti prostori koji su nekih, da kažeš, malo, da kažeš, nekih marginalnih ljudi i isto tako takvih prostora. Da, mislim da je u ovom filmu isto nekako to naglašeno, jer se baš pravi velika razlika između to kao one su kod kuće, tako je sve skučeno i onda kad odu na taj splav, onda tu pukne ta reka i nekako i onda, mislim,
pravi se, to nekako namerno napravljeno da u stvari kada dođe taj otac, otvori im neki dodatni svet sa svojim dolaskom. I onda kad on ponovo ode, opet se osjeća neka skučenost i praznina neka u stvari. I nekako onda i prostorima naglašeno je ta ideja u stvari porodična, da. Ali super mi je što i taj otac koji negde jeste, da kažem, kao negativan lik, a postavljen je ipak kao neko koji je tu na neki način nešto izdao, ali i on je opet nekako beskrajno šarmantan. I imaš neki odnos prema tome da možda i razumeš što sad on ne može da obuhvati. Iako nema uopšte puno prostora za to, niti ti pratiš njega, da ti sad nekako, ali ti vidiš da je on isto neki ono dečak tu koji nešto ne zna ni šta bi, ni kako bi. Zapravo, baš nekako svo troje kao da imaju neki proces tog odrastanja. Pa jeste, mislim, mi smo baš hteli da on bude šarmantan i da kao, da je gledalaca ono nekako šarmiran, da kao i kad ode, da i ti osjetiš kao gledalac tu prazninu, da ne bude sad neki negativac kao i onda su zvon, ovaj lik je kreten i ne voliš ga i onda on ode i ti su zvon, kakav kreten, nego baš nekako da osjetiš kao, ajmo šarm, idemo u akciju, sve strava, letnji dan, kupanje, ovo ono i nestane samo tek tako. Da, da čak i moment gde on zapravo kaže, kako se zove? Sara se zove. Sara, da. Ona pita njega nešto, tata je da te pita nešto, kada ćeš da nam pomogneš oko bazena i on bude u fazonu, važi sine, ne mogu sad, ali šta god ti treba tu. Znači, u tom trenutku nije kao nesimpatičan, nego si u fazonu, pa dobro. Mislim, da, kao ipak će da. On kao, da. Mislim, ali to jeste to sa takvim muškarcima, kao neko uverenje da previše on divan kad je tu, iako je rekao da će doći, kao, ma doći će, znaš. A zapravo, mislim, nemaš pojma da će doći ili neće. E, slušaj, aj vodim vas ja na splav. Ma daj, ajde namesti samo taj bazen ako možeš. A mestit ću ga kad se vratim. Slušaj, ja svakako moram ići tam da nešto obavim, da nešto završim. Odvedem vas, okupamo se sat vremena i svima dobro. Šta kažeš? I super mi je tako nekako kao ti gomila tih sitnih detalja u kojima u stvari vrlo jasno vidiš sve nekako emocije i linije priče koje su ti onako, ono, možeš da ih vrlo osetiš kao nešto lično i nešto čim možeš da se povežeš. Ne znam kad ste radili sa ovaj glumcima, koliko ste nekako o svim tim detaljima, koliko ste zapravo pravili taj svet, a koliko je to ono nešto što su oni doneli? Pa da. Dosta mi to... Ja sam malo, ne sam se skroz. Kako je išao taj proces, iskreno sad, koliko smo imali, mislim, imali smo proba, dosta, sigurno, ali sad, mislim... Da, eto, na primjer, za Zlatana, za oca, mislim da je baš zanimljivo kako smo, mi zapravo nismo imali probu sa njim pre snimanja i bilo je mnogo dobro, pošto smo mi zaključili da je on taj lik, zato što nas je bukvalno iscimao do Novog Sada, mi smo došli tamo, imali, našli se s nama na 15 minuta, bio prezabavan, predivan i otišao. I bio pozorno, zovite me kad god hoćete. Došao posle sve na snimanje i pokidao, ali eto kao... Nismo ga upoznali, upoznali smo ga pre snimanja na to kratko. Da, i bili smo pozorni, to je taj lik i nekako onda nam je taj lik postao potpuno jasan, mislim... Jeste, i došao je na snimanje, odradio što treba, svi su bili strava i... Ja ga nisam vidio tada, bukvalno, mislim, ne njegovom krivicu, ali kao, tako da... Ja sam ga srela u Sarajevu na festivalu i on je rekao, ajde, možemo na kafu. I eto, tako da. Ne, meni je baš sjajna ta Jelenina uloga, jer nekako toliko je zanimljivo to, ona je prelepa, ali ona ima neki tako taj odnos kao gde jako želi da bude seksi i zavodljiva, a nekako nešto u tome neštima i tačno vidiš taj neki moment žene kad je zbog nečeg nezadovoljna i nesrećna, da nekako ne može ni sebe da u potpunosti, a vidiš da ima želju da se pusti i ta nekako njena razdražljivost brza i ta nervoza i sve. Baš mislim da je užasno zanimljivu ulogu napravila. Nekako u kratkom filmu nemaš toliko puno prostora da sve to pokažeš,
a potpuno ti je jasno šta se njoj sve dešava. Pa da, ja mislim da je taj casting bukvalno pola filma. Mislim da je kao Jelena napravila pola filma, zato što mislim da je, da je tu istu ulogu igrao neko ko je ono potpuno tako potpuno otvoreno zanosan i seksi to, da je na taj način prosto kreirao lik, da to ne bi, to prosto ne bi istu poruku poslalo. Da, mislim da je ovako nekako na njoj se vidi da, da nekako se bori, da se bori i da ima probleme i da je ona i majka, da ima opet neke svoje neispunjene želje koje sad kroz film pokušavamo da kao vidimo koje poreklo toga. Da, meni je bio fenomenalan taj moment, zapravo monolog nje na kraju gde snima. To je drugi put sad gledam, treći put, ne znam koji gledam film, opet mi je emotivno i opet je kao, baš sam razmišljao o tome koliko je dobro uradilo sve to. A sad reci mi, Nikola, ti nekako, u svim tvojim filmovima zapravo nekako ženske uloge su glavni likovi. Pa kako dolazi do toga, koliko tu utica ima Nađa, kako sarađujete vas dvoje prilikom pisanja scenarija, zapravo u cijeloj preprodukciji filma? I onda tokom snimanja. Da, odakle krenem možda to, da. Pa da, ne znam. Mislim, prvi put smo to imali, mi smo videli Leto. I nekako smo baš pričali o tome, hoćemo da bude drama odrasta. Zato što ta svi filmi su malo bili vežbe i nisu baš bili do kraja ono što mi hoćemo. I onda smo rekli, presicamo, idemo sad, radimo sve što hoćemo, nek propadne sve kao, ali idemo do kraja, idemo, hoćemo damo da hoćemo Ljubavni trog, hoćemo lokacije, sve. I kao, devojka glavni lik, i odatle smo krenuli i nekako to super išlo i samo smo nastavili dalje u tom pravcu. Ali u međuvremenu smo primetili nedostatak prisutnosti ženskih glavnih likova kod nas u filmu generalno, u kratkim filmovima i tako dalje. I baš smo nekako mislili, to fali, treba da gledamo te likove. Isto je slična priča i sa nekim marginalizovanim likovima, načinom na koji biramo lokacije, načinom na koji sve biramo. Nekako lično i osetili smo da su to neke priče koje nisu toliko često ispričane kod nas. A i mislim da su to uglavnom filmove koje mi volimo, isto tako slični. Tako da eto. Ali svakako veliki deo Nađa i kao njeno iskustvo i pogled na svet. Da, i nekako, to si ja mislim nekad pričao, ali ima i taj trenutak gde Nikola nekako živi sa majkom i dosta nekako i ima baš nekako razvijen i dubok odnos sa svojom babatetkom i nekako iz toga mislim da on baš može da razume taj svet. Baš dobro. Da, ono, baš sam okružen bio ženama u odrastanju, mislim, kao neko, ne znam. Da. Tako da mislim da kao neka kombinacija te dve stvari, onda, da. Mislim, ja ako pogledate Drenjine, ovaj moj dokumentarni film, mislim da tu, ono, dosta jasno odakle su neke inspiracije, prostori, mislim, poklapaju se prostori u tom filmu sa prostorima iz igranih filmova, da, kao, baš mnogo. Da, nekako, zanimljivo je da u stvari za kratke filmove vrlo često dešava da ima ženskih likova i da sve te neke teme su prisutne, potpuno kao neki drugačiji, mislim, barem što se tiče naše kinematografije. Tako da ja se stvarno nadam da će se to prosto promeniti. Da je sad samo situacija da ono ti ljudi odrastaju i da će se nekako da te stvari uopšte neće biti takve. Znaš, da u stvari to što se nismo bavili tim temama zato što nije imao kod da se bavi. Jer nekako ljudi koji su radili filmove, radili su... Pa evo i ove godine na FAF-u imamo ova dva domaća filma gde su, mislim, kao, baš se bave tim temama kojima se nismo bavili do sad. Tako mislim da to treba baš da se malo menjaju stvari. Pa da, mislim da nekako to, Maja, što kažeš kao za kratke filmove, mislim da to zato što to jeste kao mlađi ljudi najčešće prave kratke filmove, da. I onda to su tek ove generacije koje dolaze i onda meni deluje da će stvarno biti drugačije sad kad nekako dođe do toga da oni snime debitantske, da se sve to nekako, mislim, evo, Dušan Zorić i Matija Kuščević su sad imali tu premijeru i to je isto glavni ženski lik i drugačiji. Aj, baš je film o tome, mislim. Da. Baš mi je neko juče rekao, sad skrećemo s teme, ali zanimljivo mi je bilo, kao, znaš, te žene što u filmovima dođu i kao
donesu ono, tanjir i kao, dobro, znaš, ono, dobar dan, kao nešto. E sad te žene imaju glavu. Da, da, da. Da, da, da. Jer to su ti neki likovi, ti neki kao to, čistačice što prođu, da, znaš, da, da, kao simpatično, šarmantno epizoda, nešto. I kao, ajde, sad da vidimo šta se s njima dešava. Ali, bila mi je... Htela sam, pre toga kad smo pričali ovo o radu sa glumcima, dijalog je stvarno sjajan i sad ne znam koliko je to, koliko je tu sad nekih stvari nastajalo u improvizaciji, koliko ste puštali te slobode, a koliko je to ono što je napisano? Pa ja mislim da je 95% to što je napisano, ali imamo više proces taj dok pišemo, da baš ono, prolazimo kroz te replike 1000 puta, ono, čitamo, izgovaramo, da ih što više nekako napravimo da budu prirodne i da nekako ne pričaju o tim stvarima, opet da ne bude da bude nešto dubokoumno, nego da baš to kao nekom normalnom govoru se priča o nečemu drugom. Negde bude baš direktno, negde ne. I onda i na glumačkim probama isto. To prolazimo s glumcima, vala, dok kad dođemo na snimanje, to ja mislim već gotovo, ali nismo u fazonu kao, pogrešna reč, nego da, oni, da. Mislim, ja ne gledam scenarij uglavnom, kad dođemo snimamo scenu, to je već, ne treba mi sad da gledam u tekst. Ne, baš smo, to smo isto pričali nedavno, da dijalozi u našim, pogotovo, na primjer, serijama, svi izgledaju isto. Ti kad čitaš, svi likovi isto pričaju. I u stvari, baš je zanimljivo što ovi vaši likovi vrlo imaju taj neki svoj govor. Iako on nije sad napravljen kao ne znam šta, ali tebi je jasno 100 rečenica koje izlaze iz tih ljudi. Da, pritom je da fenomenalno što zapravo u vašim filmovima vaši likovi ne govore puno, da, nego imaju vrlo, vrlo, vrlo je to kroz postupke dosta stvari vezano za likove, se ono, odigravaju stvari, ali nekako kad izgovori nešto, onda vrlo postoji razlog zašto je to tako. Tako da mi je to isto jako, jako važno i bitno za ovo. Da, mislim da nekako baš u tom, tom trenutku što nekako sve, sve kroz akcije, sve nekako gledamo što više kroz sliku da kažemo, onda nekako i kad se izgovori, to se nekako naglasi, jer baš se retko, retko neko nešto izgovori i onda se to, da, mislim da se u tom kontrastu isto pravi nešto. A kako, zapravo, kako se sad, meni, Nikola je sad krenuo da preda u Artimediji, pa sam ga ja menjala u jednom trenutku i ovi su mi tražili, deca su mi tražila kao dijalog da mi spredem i jako mi je bilo sad teško kako, kako sad njima objasniti kako, šta je dobar dijalog i kako ti da, kako oni da napišu da svako priča za sebe. I onda sam krenula nešto, gramatika, pravopis, krenula sam kao to nešto, ali mislim, zapravo je stvar kao sluha, ja mislim, bukvalno. Pa daj, do nekle ulaženju neke te likove sve, nekako uđeš u lik jedne osobe, pa iz te osobe pišeš te replike. A to nekako ne jako... možeš nekome da objasniš da, kako da. Tako da ste vi zapravo dramaturzi malo glumci. To mi se svi. Apelujem ljudi, glumica. Pogledajte me. Glumili smo u jednom filmu, koji nikad nije izašao. Ja, ali možda i hoće. Pa, nadam se, tu smo glavne uloge. Glavne uloge i snimatelji i sve smo radili sami, da. A što nije izašao? Za tvoj prijemni zapravo. Za prijemni. Pa malo ga nikad nismo završili do kraja i onda je, ne znam šta je. Da. Pa nismo ga završili, to je... To je prvo, da. Da, ali mislim, nije loše to. Mislim, znači, je mnogo bolja glumica od mene, ali jes, stvarno. Dobro, ja sam to isto mislila, ali... Više iznenadili Nikolo. Da, da sam ja donao neku komičnost, ja mislim... Potpuno igrala namirno, ono... Ali da. Znači, ti si jedan komičan glumac. Izgla. Viš kako se reklamira. Ne, namirno. Da, tako je, zovite me za glumim. Vlada, ovako, sad u budućnosti će nam se svaka završavati ovako. Vlada apeluje. Da. Ali mašeš nam ovde 5 puta, mi ne možemo se koncentrišemo ovde na razgovor. Ajmo malo razgovor sad. Što, dobro. Kako si nas ovako sad prekinuo? Šta ćemo sad? Ne znam što je odakle, da se, da kako da se izvedi. Od odjave. Od odjave.
seci krati. Da, dobro, da. Ne znam, treba završamo ili... Pa možemo da završamo. Možemo, da. Nemam pojma. Sad ćemo, imaš šta nam kažeš? Da, možemo pričamo onda. Ajde, sad ćemo se ispričati. Da, ja sam teo da svakako kažem da je dosta i do castinga. Mislim, i do ljudi koje biraš i da i oni donose tu prirodnost. Mislim, da je super u filmu što je Zlatan iz Bosne i što je donao potpuno neki svoj drugi on. Mi smo baš bili u fazonu priče kako pričaš, ponašaj se kako se ponašaš i donao neki potpuno drugi vibe, novi vibe, nekako novu energiju. Tako isto u ovom mom diplomskom filmu koji još nije izašao, Andri Šehović koji isto glumi, isto je baš ono donao neku potpuno drugu atmosferu, nekako sirovu i nekako baš ono, ne znam, donao nešto novo. Baš mu dali smo neke replike koje su stvarno ono, što kažu za repliku, to ne možeš da... Ne može niko da odigra to. Baš su bile ono neke kao deep replike. Da. Ja mislim da je... Da, tu smo izašli, znači, dali smo po poetičnosti. Ali ja mislim da je on to kao izvodio skroz kao lagano. Pa zato što je na boca. Malo je tako lik, malo je lik koji kao će nešto da... Da, da. Čekajte, zapravo ovaj film dok ne se govorimo u kom je procesu to? Pa u procesu čekamo Berlin, da vidimo da će se desiti ili ne. Ako se ne desi, onda mislim da idemo dalje. Na baštu. Na baštu. Bukvalno, to je linija, kao da. Tako izgleda. Kao Berlin, već. Super, ovdje na baštu. Da, da, da. Super. Da. Baš se radujem. Baš ti i filmu. Da. Dobro, pa dobro, svakako ćete doći u nekoj konstelaciji, nadam se. Nadamo se, da. Se mi, to je. Makar... I tako počinje leto, bukvalno. Da, pa jest. Da. To je sad postalo već. Se setim kad je kao jul, aha, tako. Šta? Od 29. juna do 2. jula. Mi smo bili prvi put zajedno na bašti, Nikola, tako? Jes. Tebi to bio prvi put. Prva bašta, da. Da, nas. Pa da. Aha, da. A kao ja? Mlađa nije bio. Bio sam da je bio, da. Bio je mladen bre. Jeste, s vama je bio. Mlađa je izbio. Tvoja kamera. Ako je došao do ovde, ako odgledu do sve. Da. Dobro, ajde onda da idemo sad malo da prošetamo, da vidimo gde ste još sve snimali. Pijaca je blizu, tako da možemo pijaca. Da prođemo. Svratimo, možda nađemo neki kupađi. Spremamo se za baštu. Hvala vam, ljudi. Hvala vama.